Danas se obeležava i Svetski dan učitelja sa ciljem da se istakne njihova uloga u obrazovanju i razvoju dece i naglase principi i preporuke o položaju učitelja i nastavnika. A da li se kod nas oseti neki nedostatak kvalifikovanih učitelja i da li su suočeni sa velikim očekivanjima roditelja, ali i učenika, pitamo učiteljice osnovne škole Sonja Marinković, Mariju Despić i Oliveru Radonjić. Dobar dan i dobro nam došle. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala što ste odvojili vreme za nas na ovaj vaš veliki dan. Definitivno praznik učitelja je jedan dan kada treba da se pokaže da se koliko se rad učitelja ceni i koliko je važan za celokupno društvo. Da li je to zaista tako u praksi? Pa ne baš. Trebao bi da se ceni više ovaj naš poziv, ali nije tako. Danas je Svetski dan učitelja. Obeležavamo ga radno. Ništa spektakularno, znači sve onako kako i svakog dana radimo, plus počela nam je Dečija nedelja i to ima posla, tako da danas retko ko se setio da je Svetski dan učitelja. To su neke aktivnosti kojima se bavite svakodnevno. Da. Šta ja mislite? Samo dodala, da, naravno. Što se tiče ovog dana i neka praksa u osnovnoj školi Sonja Marinković, što se tiče nižih razreda i kako se promoviše naša zanimanje i profesije, jeste da deca nižih uzrasta pišu često sastave na temu Moj učitelj, učiteljica, dok što se tiče učenika starijih razreda, kroz program profesionalne orijentacije realizuju se realni susreti i učenici kroz te susrete imaju upravo priliku da se susretnu sa učiteljima i od njih dobiju što više informacije i na taj način se upoznaju sa značajem naše profesije, profesije učitelja. Šta mislite, da li je učiteljski posao zahtevan i da li je drugačiji odnosno onaj period kada smo svi išli u školu, a ima godina tome? Pa veoma. Ja radim više od 27 godina i ono što je bilo na početku nije ni slično ovome što radimo danas. Sve je obimnije, sve veća papirologija, digitalna nastava. Tako da veoma, veoma... Učitelji moraju da napreduju, da se usavršavaju. Mi to stalno radimo. Pokušavamo da održimo korak i sa tom digitalnom nastavom, ali i sa decom, jer deca napreduju brže nego mi što se tiče te digitalne pismenosti i oni žele sve i odmah. Ne možemo da radimo onako po klasičnom principu kako smo mi da predajemo. Nekada uvijek može da bude nešto živo, nešto aktivno, da oni učestvuju i treba puno pripreme kod kuće da bi se realizovao jedan čas. Marija, kakva su deca danas? Poštuju li svoje učitelje? Pa u principu to dosta zavisi i od samog učitelja. Ukoliko se postave pravila ponašanja na početku i jasne granice, deca i takako poštuju. Naravno, uvek ima izuzetaka, ali generalno gledano u većini deca poštuju svoje učitelje. Posebno kada je reč o ovim mlađim učenicima sa kojim mi radimo u produženom boravku u Sonji Marinković. Da, kakva je situacija za trenutno u produženom boravku? Kako sad, pretpostavljam da su neke posebne mere zbog pandemije koronavirusa? Da. Pa korona nam je malo sve poremetila. Sve poremetila. Podeljeni smo u grupe od po 15 đaka. Imamo A grupe, B grupe. Tako da trudimo se da primimo što više dece. U stvari u zakonskom onom minimumu, što i maksimumu može, ali jako je teško sad sve ispoštovati. Da bi sve bilo kako treba i kako je propisano. U mnogim zemljama nedostaje učiteljski kadar. Negde po nekim podacima pročitala sam da u Srbiji situacija nešto drugačija. Šta vi mislite? Da li nama fali kadra tog ili jednostavno ne? Pa učiteljskog ne. Još uvek se to je zanimanje koje će se upisivati. Uglavnom ga upisuju oni koji to vole. Zato što u ovom poslu... Da, ovaj poslu sam tela upravo da kažu da li ti je šagvord. Da, nego morate da volite ovaj poziv da bi ga upisali. Još uvek nastavnika ima problema, ali kod učitelja mislim da još neće biti problema. Da, rekli ste mi ovaj posao definitivno treba mnogo voleti. I šta mislite, koliko su uopšte učitelji bitni pri odrastanju? Ja su bitni i biti učitelj znači danas imati određene znanje i veštine, znati prenositi znanja budućim generacijama, imati određenu i emocionalnu inteligenciju, takođe biti kreativan u svom poslu, imati obimnu pedagošku dokumentaciju, uključivati se u razne vannastavne aktivnosti, a negde, kako ste rekli, danas, možete mi ponoviti još jednom, molim vas. Da, pomenula sam koliko je uopšte bitan učitelj u odrastanju jednog deteta, ali definitivno da iz ovog razloga to zaključujemo. Svi negde pamtimo svoje učitelje i ja pamtim svoju učiteljicu. Da, koliko godina prosto za nama svi ga pamtimo. Kakva su vaše iskustva?
Pa eto, ja sam imala divnu učiteljicu i zbog nje sam i upisala. Pa to je to. I veoma sam ponosna što imam decu koja su upisala isto za učiteljicu zbog mene. Tako da se to nastavlja i to je divan poziv. Samo eto, malo da nas više cene i država i roditelji i deca i ono bit će sve u redu. Hvala vam što ste bile sa nama na vaš dan i podelile ove iskustva. Da, zaželjala bih našim kolegama da čestitamo Svetski dan učitelja i da ih sve pozdravimo. Pridružujem se ovima. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala.